Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate kanal Kuhinja Valentina Mašković. Danas ćemo praviti jednu predivnu gibanicu, gibanica sa mlekom. Pa da vidimo šta nam je potrebno za tu pitu. 100 ml ulja, jedno pakovanje pola kilograma kora, jedan prašak za pecivo, 300 do 400 g sira, mrvljenog, možete i smrviti normalno, sir, 4 jaja i 400 ml mleka. Pa da krenemo odmah sa radom. Mleko ćemo skloniti sa strane i jaja. Normalno i prašak za pecivo, ostaće nam samo sir, ulje i kore. Uzet ću jedan pleh i počet ćemo sa ređanjem. Dno posude ili pleha poprskaću uljem. Lepo ću rasporediti ulje. Nakon što sam puljala površinu, na vrlo jednostavan i lak način pravit ćemo gibanicu. Trebaju nam na dno posude 3 korice. Između svake korice stavit ćete, odnosno poprskat ćete ulje. Znači pa drugu. Isto ćete dodati ulje, pa onda treću koricu, preko treće korice dodat ću sir. Jednostavno ćete namrviti preko cele površine. Onako, baš dosta sira. Onda ćemo dalje krenuti sa ređanjem. Ponovo ću staviti koricu. Znači, postupak ponavljamo sve do kraja. Koricu, ulje, ponovo koricu, treću koricu preko, nakon toga ću dodati sire i tako sve do kraja. Tri korice između ulje i onda sire. Evako, kad sam sve to poređala, zadnji sloj mi je ostao normalno sa sirom, ja tu imam još tri korice, znači tri korice odvojite za kraj. Te tri korice ću iskoristiti da ja lepo ovako zatvorim ovu gibanicu, tako što ću ih preklapati. Evako. I još jedna, tako da visi sa strane pleha. Lepo poprskajte uljem. Premazat ću lepo to.
i pokušajte da lagano podignete gibanicu nekim nožem ili ovako špatulom i da ispod podvučete koru, tako ćete i zatvoriti gibanicu. Evo. Evo ovako, nakon što ste lepo upakovali, uzite neki nož, skalpel ili bilo šta oštro i gibanicu izrežite do dna. Evo ovako, nakon što je gibanica izrezana, stavit ću je po strani i šta mi sad treba? Jedna posuda, 4 jaja, jedan prašak za pecivo i kao što rekao, 400 do 500 ml mleka. Evo ovako. Prvo što ćete uraditi je da jaja umutite. Umućenim jajima dodajte jedan prašak za pecivo. I kao što rekoh, 400 do 500 ml mleka. Ovako, nakon što sam pripremila mleko, jaja i prašak za pecivo, možete dodati so ako smatrate da vam sir nije dovoljno slan. Ja u ovom slučaju neću dodati soli, zato što je sir malo slaniji i tako da mi ne treba so. I jednostavno prelite svo ovo mleko lagano preko gibanice, da kroz ove proreze gdje smo izrezali, da lepo prodre mleko svuda. I onda ćete ostaviti gibanicu da odstoji jedno 10 do 15 minuta. Za to vrijeme možete uključiti rernu. Zavisno od vaše rerne, od 180 do 200 stepeni da se zagreje i u zagrejanu rernu ubacite pitu koja će se peći otprilike negdje oko 30 minuta. Ako vidite da odozgo počinje malo da tamni, znači da gori, da ne bi izgorela, prekrite ili papirom za pečenje koje ste pokvasili sa vodom ili pak folijom. Čime god, važno sprečite da za tih 30 minuta ova pita ostane lepa i ostane bela, onako fina, rumena, ali ne da izgori. Tako, kad budem prelila ovo, uključit ću rernu, pa ćemo se onda vidjeti i vidjeti kako izgleda
naša mlečna gibanica, verujte da malo ko odoli ovoj gibanici, da je ne proba, a i da je ne napravi kod kuće. Evo, mlečna gibanica je gotova, ona je već izrezana, ali možemo još malo ovako da je izrežemo i da vidite kako ona predivno izgleda. Miris vam ne mogu opisati jer je savršen, ne možete osjetiti miris, ali ako ovu laganu gibanicu od gotovih kora napravite sami, verujte, bit ćete oduševljeni. Evo ovako, ja sam je izrezala i sad ćete vidjeti kako ona izgleda. Mogu vam reći da je fantastično. Pogledajte parče, to prosto ne možete verovati da je od kupljenih kora, da je od gotovih kora, već ćete misliti da ste gibanicu napravili, da ste sami razvukli kore ili već kako drugo znate da uradite. Nadam se da će vam se dopasti ovaj moj recept, da ćete pokušati da napravite ovako nešto i oduševite svoju porodicu. To je bilo za danas jedna predivna, sočna, hrskava, odozgo, a unutra sočna, pita gibanica kakvu do sad niste probali. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao prijatelji!